majka kaže bolje makar da se to na neki način izbaci na sebe sve to što mi godinama mučilo. Kako si pričao s njom samostalno? No, ono sam sve. Kako je tvoja mama? Baš pa, brate, mislim, ona mi je u stvari najbolji drug, kako bi, kako ono se mora, drugačije ne može, na primjer, ja da je u ćali, tu sam se inatio ceo život. I da se on pita, u stvari, da je bilo onako kako on kaže, ja bi njemu iz inata radio gore stvari, možda nego što sam zaradio. A i pa uvek ima to Kevino, da u pozadini ti ona tamo negdje, šta će ona kaže ako ti to uradiš, šta će kaže ako ti to ne uradiš, da treba gledaš opet da plaću, ostao. Ono, tako ne znam, ne znam.